Ćao ljudi, u današnjem video klipu pričat ću o novoj knjizi Uroša Petrovića, u pitanju je Karavan čudesa. Hvala izdavačkoj kući Laguna što ste mi poslali ovu knjigu, pa hajde da se upustimo u kratak info i analizu. Dakle, u knjizi se govori o dečaku Adamu, kome roditelji dosta toga zabranjuju, pogotovo da ide na neka zabranjena mesta. Jednog dana kada on to uradi, on biva otet. Posle određenog vremena, iskobelja se iz čitave te stvari i počinje da traži pomoć. Međutim, sada shvata da na svetu više nema ljudi i da je njegov jedini veran prijatelj pas po imenu Hauf. Kako više na svijetu nema ljudi, tako više nema i nikoga ko može da mu nešto zabrani. Tako da on se upušta u različiti niz nestašluka koji su opisani u prvom delu knjige. To se odvija sve dok ne dođe do svog rodnog kraja gdje će kasnije i sresti djevojčicu po imenu Eva. Međutim, postoji treća osoba koja ne želi da se sudbina odigra na taj način i koja je spremna da uradi sve da joj stane na put. Ali taj deo priče ću već morati da prepustim vam. Pored toga, stil pisanja je jednostavan, rečenice same teku, jedino što je veliki prvi deo knjige karakterisan nekim sporijim ritmom zbog mnogobrojnih opisa, ali to se sve menja posle zapleta gde čitava priča dobije neki ubrzan ritam koji je prati do samog kraja. I za kraj, nešto što se tiče samog kraja, koje vam naravno neću otkriti, sve što mogu da kažem jeste da ljudi koji čitaju knjige su podeljeni na dve grupe u odnosu na to da li vole ovakvu vrstu kraja ili ne, ali to opet zavisi samo od vas. To bi bilo to. Jedna veoma zanimljiva priča, spoj nekih možda na izgled bezazlenih stvari i onih malo ozbiljnijih. Odličan način, ja mislim da se deca edukuju nekim religijskim pričama na ovako zabavan način. Ali ne bih je naravno samo preporučila deci, već i odraslima, zato što prosto ja sam takav tip koji skoro sve dečje knjige preporučuju odraslima. Tu se možda nalaze neki jednostavniji odgovori na neka poprilično komplikovana pitanja, tako da želim vam zaista svu sreću sa ovom pričom i nadam se da će vam se dopasti. Hvala vam što ste gledali ovaj video i vidimo se u sljedećem. Ćao!